Mi imamo dobru interakciju i uglavnom dobijamo i predloge šta bismo mogli, ali pitajte urednika tema, ona je glavna, ja samo ispunjavam. Ja sam direktor tema na našem kanalu. Inspiracija je život, sve što nam se dešava svakoga dana, situacije sa našom decom, u našoj porodici, na našem poslu, ono o čemu nas dve pričamo u malo slobodnog vremena što imamo. Evo sad nam je bila Kristinina mama, gošća na kanalu, pričala je o svojim nekim načinima vaspitanja, o životu i to nam je trenutno najgledaniji video. A kako ste uopšte odlučili da se upustite u tako nešto pored vašeg posla i dece i kučića i svih obaveza? Kad je nastao taj klik da želimo YouTube kanal, želimo, širimo priče drugim ljudima? Pa ja moram da kažem da poprilično nisam znala ništa o YouTube-u dok me gospođa ovde prisutna nije malo posvetila. Znači, pitate mene kako je meni kliknuo. Da. Ja pratim blogove već 7 godina. Prvo su bili blogovi, onda je krenuo i YouTube kanal, krenuli su ljudi da snimaju videe. I stalno je kuvalo u meni, kuvalo, jao, kako bi ja nešto radila. Nisam znala temu, nisam htela se šminka, nisam htela se modira. Sve mi je to bilo vrlo površno. I onda kad je Marija treći put zatrudnila, ja sam došla jedno večer, smo bili porodično zajedno. I ja sam joj u kuhinji, tačno sećam, rekla šta misliš o tome da otvorimo YouTube kanal, ali pripremi se na 3 godine rada, bez ičega. Bez, mislim, nikakvog prihoda. Ona je rekla, probamo, što da ne. I tako smo mi probale i nije trebalo 3 godine, tako da smo, hvala.